Pomaže Bog, braće i sestre. U ovom klipu ćemo da pričamo o tome kako da se obogatite. To sve zanima i to je jedna uvek interesantna i čuvena tema o kojoj vole svi da slušaju i da se edukuju kako da se obogatim. To je ono glavno pitanje. A ja ću za ovu temu iskoristiti jedan segment iz knjige oca Predraga Popovića, Misionarski dnevnik. A možete vidite kako izgleda ta knjiga. Topla preporuka. On je dao jedan zaista vrhunski odgovor na temu kako da se obogatite. Mislim da vam ovaj klip može pomoći više nego bilo kakvi Andrew Tate-ovi, Tony Robbins i ostali prodavači magle, šalim se. Poslušajte dobro šta kaže otac Predrag Popović, ovdje su detaljna uputstva, tako da ako ih pratite ne možete da pogrešite, sigurno ćete se obogatiti i to poprilično. Zašto ljudi ne žele da se obogate? Evo, prvi se javljam, želim da budem bogat, želim da imam toliko da više ne bude praznog prostora i šupljina. Gledam ljude i vidim sirotinju, sve siromah do siromaha, jadni i ofucani, goli i bosi, a ja idem i delim garderobu i molim ih da obuku. Delim sandale da ne hode bosi i hleba da ne budu gladni. Vode nudim žednima, ali neće da piju. Sunce jako, žega prži sve redom, zovem u hladovinu, a oni beže. Posle me pljuju i vređaju što sam bogat i što imam. No da neko ne pomisli da pričam o onom bogatstvu koje moljac može pojesti, vetar i vatra odneti i vreme rastočiti. Ne pričam o parama za kojim ovaj svet polude. Svi ti siromasi nose pune džepove tih prokletih para. Iz ušiju i očiju samo pare im vire. Zloba i interes svuda. Dakle, evo iz ovog prvog dela šta možemo da zaključimo. Obogatiti se ne znači imati puno para. Sama reč bogat znači imati Boga u sebi. Što je najvažnije i to je zapravo jedini ispravan, ajde tako da kažem, način kako čovjek može postati bogat. Ovo ostalo, ako je vozite dobra kola, ako imate kuću od 1000 kvadrata ili nekoliko kuća i stanova, i ako nosite markiranu garderobu, to ne znači da ste vi bogati, čak šta više, veoma je velika verovatnoća da ste potpuno siromašni. Ali, nažalost, ljudi su upali u tu đavolju zamku i samo onako ne biraju sredstva kako da dođu do novca. Nažalost, na taj način duša se sve više osiromašuje i čovjek potpuno gubi kompas i postane potpuno nesvestan koliko toga lošeg čini i koliko zla ovom svetu pravi sa svojom gramzivošću i sa sticanjem tog, da kažemo, svetskog bogatstva koje nema veze zapravo sa pravim bogatstvom. Idemo dalje. A ja onda dođem i kažem, brate, nego mila i smrt će doći i sve će ti uzeti. Gogol, cijaćeš pred Boga. Evo ti, ogrni se vrlinama, opaši se molitvom, naoružaj se milosrđem i kruniši se ljubavlju. Budi bogat sa Bogom u sebi, a ne onim što može da se kupi papirom ili kamenom. A on me pljune i ošamari, bezumnikom me nazove i progname. A eto, mi smo Hrista radi i na šibe i jad spremni, pa nam ni tu ne može ništa. Ričemo kao lavovi u pustinji, kao onaj prvi lav po imenu Jovan, očistitelj, koji je rikao, pokajte se jer se približi carstvo nebesko. Šta možemo da zaključimo iz ovog dela teksta? Danas ljudi kada im ponudite put i način kako da dođu do pravog bogatstva, duhovnog bogatstva, oni će vas pljuniti, oni će vas ošamariti, uopšte nemojte da budete iznenađeni. Oni će vas nazvati ludakom, iako to zapravo je daleko od istine. Zapravo je ceo svet lud. To srlja za nekim potpuno prolaznim stvarima. Što ceo svoj život provede u potpuno bezumnoj trci za novcem i za nekim, kao što otac kaže, propadljivim stvarima koje moljac može pojesti, vreme rastočiti. Totalno smo promašili suštinu, promašili smo smisao ovog života, da zapravo tragamo za načinom kako da čistimo svoju dušu i kako da se spašavamo. Mi smo totalno otišli u neku drugu krajnost, a onda kada to kažete ljudima, onda će oni da kažu naravno da ste vi polude, zato što u svim medijima, sve ove poznate, da kažemo, ne sve naravno, ali velika većina, generalno celo to društvo vas uči nekim potpuno poremećenim društvenim vrednostima. Idemo dalje.
Taj Jovan beše jedan od najbogatijih stanovnika ove planete, naravno radi se o Jovanu Krstitelju, za kojeg sam ikada čuo. Njegovo bogatstvo je toliko duboko da mu je ruka i posle 2000 godina ukrašena nepropadljivošću. Koliko ljudi znate koji su imali zlato, drago kamenje i moće da su svoje ruke time optočili? Možda ste čuli i za nekog Stojana kome je bogatstvo toliko promenilo život da su ga prozvali Vasilijem Ostroškim. Eno ga, i on živ, a umro pre par stotina godina. Također postoji jedna vrlo interesantna priča za Vasilija Ostroškog, da mu se ne znam na koliko meseci menjaju cipele u njegovom sanduku, zato što se đonovi troše, verovali ili ne. Tako da nemojte da mislite da taj svetac i veliki čovjek i dalje ne obavlja svoj posao. I tekako ga obavlja i tekako je živ. Eto, čak i posle svoje smrti. Tako da, to su zaista nesvakidašnje priče, a istinite. Kako vidim, tako bogatim ljudima i vreme se klanja i vreme im služi. Ne jede ih i ne rastočava. Crvi, voda i smrad beže od njih. Čudima kao bisernom brojanicom su okićeni. Koliko li bisera nanizanih ima njihova brojanica i pitam se s pravom zašto svi ne bi želeli da budu bogati poput njih. Ja želim i da budem bogatiji od njih. No kako sad gledam ko u kojem carstvu se bogati, njemu i pripada. Eto, ljudi se zemljom ugradili i cigle izgrade, limove voze, pa im i sanduk takav bude. Zemljom se tove, pa zemlja svoje uzme jednog dana. Sa vremenom ratuju, pa na kraju vreme pobedi, od smrti beže, pa se umore pre ili kasnije i lopatom ih zatrpavaju. Bože moj, kakvo bezumlje. A ne, ja toga ne želim, borim se da ne želim, lomim se protiv pustih očiju, hoću ono carstvo u kome vreme nije dobrodošlo. Ono carstvo koje ne prestaje i u kome bolesti ne postoje, gde nema gladi osim one za Bogom, gde je nebo i zemlja u svačoj zenici duše i to bez granice, gde mogu da letim, zagrlim i nasmejem se, ono carstvo u čem rečniku ne postoji reč smrt, ono u kojem ne strepiš od pada i greha. Takvo carstvo je moje, takvo carstvo je naše. Ta možemo da zaključimo iz ovog teksta. Ljudi, nažalost, danas potpuno, kao što sam već i rekao, srljaju, totalno je smisao života promašen i nije ni čudo otkud toliko nesrećnih ljudi u današnje vreme, u raznoraznim depresijama. Smisao života je tu. Smisao života nam kuca na vrata svakoga dana. Samo je pitanje da li ćemo mi otvoriti ta vrata ili ćemo nastaviti da ih onako bezdušno zatvaramo i da se okrećemo nekim potpuno nevažnim stvarima u životu. Nama je namenjeno carstvo nebesko, a mi sve radimo i dajemo da ga ne dobijemo i da ga, ajde da kažemo, ne zaslužimo na samom kraju našeg ovog životnog puta koji je na zemlji, ovo zemaljskog puta. Što je zaista tragično, ali eto, nadam se da će što više ljudi da shvate suštinu i da polako počnu da se menjaju i da se pokajemo za ono što radimo. Jer čovjek kad shvati koliko smo mi zapravo grešni, a to često spomenem, ja iz dana u dan shvatam zapravo koliko sam grešan, koliko trebam da se čistim, koliko trebam da radim na sebi. Prosto nekad onako se oduševljavam do kojih to dubine ide. Neko će reći za sebe, ali ja sam dobar, ja sam bezgrešan, ja nisam grešan i tako dalje. To je najgore jer taj čovjek uopšte takvim stavom ne može da radi na sebi na pravi način. Tako da moramo da shvatimo, se ponizimo pred Gospodom i da shvatimo koliko smo grešni. Tek tada ćemo moći da se transformišemo i da se menjamo. Da se ogrnemo Isusovim modelom. Ako znam šta želim, pitanje je da li će me tamo primiti. Ovakvog neće, obući ću čistu odeću i praću je svako veče. I na crveno slovo najviše, tad ću jesti kao nikada do sad. Jesti, ne misli na sarme i ćevape, nego na duhovnu hranu. Ako znam, naješću se onoga koji je rekao, jedite, ovo je telo moje, i napiću se onim koji je sve pozvao na piće, rekavši, pijte svi, ovo je krv moja. Dakle, pričešće, jedan od ključnih, da kažemo, faktora koji svaki čovjek treba da ubaci u svoj život, jeste liturgijski život. Bez pričešće liturgijskog života, teško nama. Dakle, već u ovome carstvu prolaza i raspada, da se spremam za put u večnost, da bi me prepoznali, ja ću ovde već uzeti brojanicu i staviti osmeh na leđa i svakom mom učitelju ću zahvaliti i pomoći tako što ću skinuti bluzu da me lakše išiba, da se ne muči mnogo na meni, tako dobro moje se stiče bogatstvo. Veoma zanimljivo. Ako želiš biti imućan, moćan, srećan, zdrav, a ti prigrli Hrista i sve što stavi pred tebe, pa čak i nemoć, nesreću ili bolest, uradi to i bit ćeš bogat.
Eto, to je taj jedan tekst koji sam izdvojio za ovu epizodu. Nadam se da smo shvatili i naučili šta znači pravo bogatstvo, iskonsko bogatstvo. Niste svjesni koliko ljudi, koliko reči u srpskom jeziku ima to neko prikriveno značenje. Tačnije, samo kad bi malo onako smisleno počeli da ulazimo u reči, shvatili bi da te reči otkrivaju mnogo toga. Bogatstvo, znači nije bogatstvo da voziš Mercedesa i da imaš 100.000 eura na svom računu. Bogatstvo je da imaš Boga u sebi. Sama reč kaže, ljudi. Sama reč kaže. Tako da, eto, nadam se da smo naučili šta je pravo bogatstvo. Hvala vam svima koji ste pogledali ovu epizodu do kraja. Nadam se da će vam biti duša korisna i da ćemo početi da se bogatimo na prave načine, a ne sa ovim propadljivim stvarima, da stvaramo svoje bogatstvo, koje zapravo nije bogatstvo. Svako dobro od Gospoda vam želim i vidimo se u narednom klipu. Veliki pozdrav!